redu je, ajde, znaš, ja ću to nešto, bili ste nekakvi bača s vodom i kao ja ću pretvoriti vodu u vino, sve okej. I sad meni je tu sve jasno, ta priča ima smisla, Isus je mogao raditi čuda i mogao je pretvoriti vodu u vino. Ono što mene u toj priči zanima je ko je donio vodu na svadbu. Znaš, mislim, kome je to dobra ideja bila? Znaš, imamo svadbu, odlično, imam ja 500 litara vode, znaš, to će biti svadba koje ćemo se svi sjećati, doslovno, znaš, Na listu ovoga, ne znam, koristim Facebook, jel koristite vi Facebook? Ja ga koristim i imamo užasan problem u Hrvatskoj. Netko našim poznatim osobama, ovim našim celebritima, stalno otvara lažne Facebook profile. I gledam nekakvu reportažu na televiziji, ide jedan od ovih naših voditeljica i sad ona ovako hoda sporo, crno-bijela snimka, svira nekakva potresna glazba, nekakav čudan kut, znaš je rekao, Isuse, šta je to neka tragedija bila, zanima na čemu se radi. I ona dođe pred kameru i kaže, to je grozno, kao netko mi stalno otvara lažne Facebook profile i onda ja kad hodam ulicom, onda mi ljudi prilaze i pitaju me kao, jel se sjećaš što smo jučer pričali na Facebooku? I onda ona mora reći ne, jer to nisam bila ja, to je bio moj lažni Facebook profil, prvi put te vidim u životu, znaš. I ja razumijem kakva je to muka, kakvi su to problemi, jer meni se događaju slične stvari, meni ljudi na ulici prilaze i kažu mi kao, neko mi je opet s tvog lažnog Facebook profila poslao neke slike penisa, znaš. I onda ja moram objašnjavati, ne, to sam ti ja poslao, znaš. I ja nemam lažni Facebook profil, znaš, ja imam skroz druge probleme. No dobro, društvo, imam jedno pitanje čisto za vas za kraj, kako je bilo večeras, ako može po nekakvom aplauzu. To je to, super, hvala vam puno. A sada s mojom da nastavite pljeskat, da vam pozoricu sve one koji su nastupali večeras. Moja sam na aplauz, Ivana Naskova! I Moralski koji je strčao prije nje. To je to. Moje ime je Domagoj Pintarić, hvala vam puno, bio ste divna publika, hvala puno. Hvala Stand Up Makedonija, hvala Kajčino, hvala Admiral, hvala puno. Hvala vam puno, hvala.